Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam pileće takose. Za ove takose su nam potrebne tortilje. Pošto u našim prodavnicama tortilje su uglavnom velike, ja sam svaku tortilju isekla okolo da dobijem jednu manju formu tortilje. Sad ove tortilje ću da premažem sa maslinovim uljem. Sa jedne i sa druge strane. Rednu sam već uključila na 200 stepeni, jer ove tortilje idu u rednu na rešetku od šporeta da se malo ispeku, odnosno da budu krckave. Pošto tako si nisu baš kao tortilje, oni moraju da krckaju kao čips. Znači, premažete svaku tortilju sa jedne i druge strane maslinovim uljem. Ostatak ulja ću da stavim u tiganj, pošto ću posle da pržim mleveno meso. Znači, otvaram rernu i sad hoću da vam pokažem kako to izgleda. Znači, izvadite rešetku i sada ove naše tortilje stavljate ovako. Znači, na dve rešetke stavite da biste ostavili dovoljno prostora da možemo da ih napunimo sa nadevom. Znači, stavljate na dve rešetke i ono što je jako važno da ispod na dno rerne stavite pleh sa papirom za pečenje, jer tortilje će malo da cure zbog ovog ulja koji smo naneli na njih. Znači, sada da se ne ispečem, gurnem rešetku. Uključila sam već na 200 stepeni i one će taman toliko da budu krckave koliko je potrebno, a za to vreme uključit ću šporet. Stavila sam kockicu putera, malo ulja i sad ću da iseckam malo crnog luka. Temperaturu podesite da vam bude otprilike srednja, pošto ćemo lepo da dinstamo ovaj luk. Znači, stavimo luk da se lagano krčka. Treba nam par minuta, samo da luk postane staklas, a onda ćemo da dodamo mlevenu pilicu. Luk je postao dovoljno staklast i sad ću da stavljam mlevenu piletinu. Naravno, lepo promešajte. Sve se lagano krčka. Dodat ću malo soli. Dodat ću malo čili papričice. Pošto ipak takosi ne mogu da budu takosi, ako nije ljuto. Ali nećemo da preteramo. Dok se to lagano krčka, ipak ću da stavim još malo ljutine. Znači, stavit ću pola sveže ljute papričice. Lepo ću sve da izmešam. Samo da proverim tako što se za slučajno mi ne pregore. Još uvek su lagani. Znači, moraju da budu krckavi. Odnosno, skroz čvrsti. Vidjet ćete kad budem izvadila iz rerne. Dok nam se ovo meso lagano krčka, uzet ću jedan paradajz i njega ću da isečem na kockice. Thank you.
imam ovde još malo paradajza kojeg sam bila koristila za neku dekoraciju, tako da ću ga lepo da iskoristim za ovo meso. Znači, paradajz sečete na kockice. Ako želite, možete da ubacite i čeri paradajz. Šta imate? Znači, nije uopšte toliko bitno. Ako nemate svež paradajz, ubacite malo pelata, to je sasvim prihvatljivo. Tortilje su nam gotove. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Evo, to je ono što sam vam pričala. Znači, ono što je jako važno, znači da bude čvrsto, odnosno da bude krckavo. Sad ćemo da ih izvadimo sve i da ih lepo punimo s ovim našim nademom od piletine. Sada ću da probam piletinu, samo da vidim da li je dovoljno začinjena. Ova papričica izgleda nije baš bila toliko ljuta, tako da ću ipak da dodam još malo ove tucane ljute paprike i dodat ću još malo bibera. I lepo ću da promešam. E sad, ovo vam je osnova. Znači, za takose. Sve što stavljate unutra od nadeva zavisi od vas samih. Ja ću da stavim malo salate. Ovde imam kombinaciju matovilca, radiča i obične salate. Ali neću samo da je ostavim tako, nego ću malo da isedim limuna preko nje i malkice ću da je posolim. Stavit ću malo kačkavalja i onda ću da stavim nadev. Napunila sam naše takose. Pogledajte kako izgledaju fenomenalno. Poslužite i probajte.